Čađo drugom klipu ćemo igrati penali sa FIFA 2005. Krećemo. Oni prvi šutiraju. I odbranio sam. Sada ja šutiram. I gol. Sada treba da branimo. Henry. I odbranio sam opet. I da će biti moja pobjeda. I opet sam ja dao gol, a oni su promašili. Sada krećemo. Jo. Da, puštio sam. I odbranio sam. Pobeda Milana. To je to što se tiče ove epizode. Bili je 1-1, bili su i penali smo igrali. Vidimo se u sledećem klipu. Ćao.